Neverovatni dečak koji jede knjige. Henry je voleo knjige, ali ne kao što ti i ja volimo knjige. Ne baš. Henry voli da jede knjige. Sve je počelo sasvim slučajno jednog popodneva dok je bio zamišljen. U početku nije bio siguran i odlučio je da proba jednu reč. Zatim je grickao rečenicu, a onda i celu stranicu. Da, definitivno mu se dopalo, tako da je do srede pojeo celu knjigu. A do kraja meseca mogao je da pojede celu knjigu odjednom. Henry je voleo da jede sve vrste knjiga, knjige sa pričama, rečnike, atlase, knjige sa šalama, knjige o činjenicama, ali crvene knjige su mu bile omiljene. Sve je to radio velikom brzinom. Ovaj deo je najbolji. Što ih je više jeo, postajao je sve pametniji. Pojeo je knjigu o zlatnoj ribici i onda je znao čime da hrani Ginger. Ubrzo je mogao da reši ukrštenicu u tatinim novinama. Bio je čak pametniji i od učiteljice u školi. Henryu se mnogo sviđalo da bude pametan. Mislio je da ako ovako nastavi, može čak postati najpametnija osoba na zemlji. Zato je nastavio da jede knjige i postajao je sve pametniji i pametniji i pametniji. S jedne knjige prešao je na 3 ili 4 odjednom. Knjige o raznim temama. Nije birao, samo je želeo da zna sve više. Onda je sve krenulo naopačke i sve je krenulo u veoma pogrešnom smeru. Henry je jeo previše knjiga i to prebrzo. Postao je zelen, zeleniji, najzeleniji. Počeo je da se osjeća pomalo bolesno. Ali ovo je najgori deo. Sve što je do tada naučio mu se izmešalo. Nije imao vremena da sve to dobro svari. Postalo mu je prilično neprijatno da govori. Odjednom Henry više nije mislio da je pametan. Više ljudi mu je reklo da prestane da jede knjige. Tako je Henry odustao od jedenja knjiga. Dugo je sedeo tužan i razmišljao o tome šta bi trebalo da uradi. A onda, skoro pa slučajno, Henry je sa poda podigao dopola pojedenu knjigu i umjesto da je stavi u usta, on ju je otvorio i počeo da čita. Henry je otkrio da voli da čita. I pomislio je da ako bude dosta čitao, da će ipak možda postati najpametnija osoba na svetu. Samo će mu trebati nešto više vremena. Sada Henry stalno čita. Iako svako malo gricne i knjigu.